Volio bih da ćem pokazati šta bi se to desilo kada bih Agi Vagi zapravo došao u Brawl Stars, tako da dobrodošli na kanalu, ja sam Krile i drag mi vas maranja, odmah krećemo sami video, odnosno pre svega pokazat ćemo bukvalno jednu animaciju od liga koji se zove Hornstorms Animations bukvalno i on je u ovoj kratkoj animaciji prikazao šta bi se to desilo, kako bi to izgledalo kada bismo imali bukvalno Agi Vagija u Brawl Starsu, tako da hajde to bukvalno da vidimo. Ček. Oh my god, bukvalno zapravo igraju Squid Game koji će se kasnije pojaviti Huggy Wuggy. Oh my god, i oh my god, bukvalno Morce dobio tu neku vrstu kišobrana. Ne bio mu ja u koži, bukvalno. Okej, bukvalno, svi se snalaze na svoj način, ali svi tako reći da dragi mu svi bukvalno uspeju da reše prvu igru osim Shelly. Ah, završila je svoj život, dragi moji, sve se mu... Oh my god, evi ga Huggy Wuggy. Oh my god, sad će oni da igraju kolo, dragi moji ljudi. Oh my god, bukvalno Nita, ti si retard, su ga grliš. Oh my god, da očekivano je da će šutiti 30 metara od sebe, sve mu... Plači, ko te šiša. Počinju bukvalno da vreme im teče, sve ide polako, oni trče, tako da... Oh my god, ko će to prvi biti ubijen? Lu, oh my god, oh my god, Lu je Big Brain! Ko je vaseljačno? Ovaj ovdje, ovaj ovdje. Nemam pojma bre. Oh my god, bukvalno stradao je jedan, jel primio bukvalno ne bude rašne, sad se da vidimo. Oh my god, bukvalno ovaj se smije. I samo malo, kako se smije sa... Oh my god, dragi, kao što možete vidjeti, on ima bukvalno jedan red usta sa zubima. I unutra ima drugi red zuba, bukvalno ima dvoja usta. Oh my god, strašno. Mr. P ovdje bukvalno pokušava bude Big Brain, tako što će da iskoristi svoj super da bukvalno ubije Huggy Wuggy-a. Vidimo da li ta ideja radi, dragi moji ljudi. Oh my god, bukvalno da, kao što možete vidjeti, to bi trebalo da se desi, ali... Ubijaju ga, ubijaju ga, ubijaju ga, ubijaju ga, sve o svemu, on ne želi, ova budala se mrda, skače, i ubili su ga, dragi moji di, Mr. P, ti si debil. Oh my god, punešći ga, Huggy Wuggy. Brawleri ne daju da se pojede, oh my god, bukvalno, sad i on se hoće da pojede, dragi moji, oh my god, bukvalno, o ne, o ne, Edgar ih hvata, Edgar ih hvata, dobre, Edgar je postao njihov heroj, avvv. Bukvalno imamo i Lolu koja pokušava da zapravo da pošalje svoj super njega da ga grli i da se on zaljubi u nju i da tako se nešto desi čudno, oh my god, oh my god, šta radi Huggy Wuggy? Densuje! Oh my god, bukvalno sada jede, kao što možete vidite, neku vrstu kolačića i bacuje aviončić. Šta ovo znači, dragim, presvijete me sve o svemu. Lud je, dreči, trči, ne može mu niko ništa. Ovaj baca super, Lu baca super, on se kliza. Oh my god, ovo mi se sviđa, ali se kliza i Nita, bukvalno. Ne znam ništa se dešava, dragi moji, tako da... Poješće Nitu, aaa! Oh my god, dragi moji ljudi, Edgar spas je. Da, spaso je, dragi moji ljudi, i... Da, Huggy Wuggy definitivno je debilčan, zato što poješće sada Edgara, šta mu je, dragi moji ljudi? A iti lutko spasi Edgara, hajde, sad će se desiti, šta će se desiti? Oh, oh my god, dragi moji ljudi, da li on to bukvalno ispustio gaz u njegova usta? Oh my god, dragi moji ljudi, sve u svemu, ta se ovdje dešava, pucaju ga, ne mogu mu ništa. Pucaju ga, ne mogu mu ništa, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno, oh my god, biju se Lutka i Huggy Wuggy, ovo bi bilo definitivno epski, pucaju se, ovaj, oh my god, Nita plače tuge jer što se oni biju, oh my god, bukvalno, šta će sad desiti, dragi moji ljudi? Oh my god, oh my god, oni se bukvalno zagreli i pomirili, dragi moji, tako da Huggy Wuggy i svi brothers se pomirili i oživjeli i sve se mu desio se happy end u ovoj animaciji, kako bi se to zapravo izgledalo kada bi Huggy Wuggy došao Brawl Stars, ali sad idemo na malo realni deo, odnosno kako bi to izgledalo u igrici i šta bi se imali u igri zbog Huggy Wuggy-a. Evo ga, dragi moji, kao što možete vidite, ovo je bukvalno koncept od jednog lika koji se zove, ja mislim, Fat Gaming, nešto tako, dragi moji, sve svemu, on je u ovom videu bukvalno pokazao kako bi to izgledao Brawl Stars sa Huggy Wuggy-em, ali ne samo Huggy Wuggy-em, nego da je ceo Brawl Stars samo Huggy Wuggy, zao bi se Huggy Wuggy Stars, kao što možete vidite, open, oh my god, i evo ga, dragi moji, kao što možete vidite, bukvalno Huggy Wuggy, Puppy News, ili kao, Puppy Game, nešto tako, dragi mi, odnosno igrica koja je nastao, Huggy Wuggy je Puppy, nešto tako, tako da, Playtime Club, Puppy Playtime, da, dragi mi, tako zvala ta igrica gdje je nastao Huggy Wuggy, tako da, Huggy Pest, dragi moji ljudi,
Oh my god, bukao, to bilo brutalno, zapravo kad smo sve ovo imali u Brawl Starsu, zbog tog stvorenja zanima Hagi Wagi i da bili bi zanimljivi, dragi moji, Hagi Wagi, ljubičasti, bukvalno svakakvi, oh my god, Hagi Pes, Hagi Pinovi, Hagi Box, dragi moji ljudi, da, dobro sam video, kao što možete vidite, Hagi Wagi Box, dragi moji ljudi, oh my god, bukvalno, šta drugo da vam kažem, osim da je ovo prezanimljivo i Hagi Wagi Box Kissy Missy Box, da, dragi moji ljudi, poprilično zanimljivo, dragi moji, zato što ako možete sami malo pogledati i shvatiti da je ovo popno modovana verzija Brawl Stars koji se nazva samo Hagi Wagi, tako da ovako bi izgledalo bukvalno to da biste se svi zvali Hagi Wagi i prijatelji vam se zvali Hagi Wagi i release notes, novi brawler Hagi Wagi i new Hagi Wagi Box. Oh my god, dragi moji, sve bukvalno bilo vezi Hagi Wagi, a ceo Brawl Stars posto Hagi Wagi Brawl Stars, tako da, oh my god, dragi moji, da izgleda tako zanimljivo, tako čudno, sve u svemu. Pa! Oh my god! Oh my god, prepalo me, dragi moji ljudi, kakav grozni jumpscare, sve je dobro bukao bio što ovog koncepta, osim tog jumpscara, dragi moji, tako da, oh my god, bukalno, odme pišite vaše mišljenje o ovom konceptu. Sad ćem bukalno pokazati još jedan koncept Hagi Wagija u Brawl Starsu, kada bi bukalno, hajde kažemo, radili box opening, znači, zamislite radite box opening i svukalno iz tako čistog mira, a mi iskoči Hagi Wagi, e pa sad ćete vidjeti kako bi to izgledalo, dragi moji, znači, Silent Sane, okej, tako zove liko je pravio ovaj koncept. Ne, nemoj da mu ostavite like, sub, oh my god, bukao, dragi moji, ignorit ćete ovo srce mu, da, sad ćete bukao da vidite šta je lik uradio, da ušao je u Brawl Stars, kao što možete vidite, Brawl Pass, okej, i otvorio veoma malu gočinu boksu, okej, boksovi se otvaraju, 3 itema, logično, ništa, idemo na sljedeći boks, odnosno na Mega Box, oh my god, zašto ne to je Mega Box, nego Brawl Box, srce mu otvara se, Brawl Box, ništa, i naravno Mega Box, odnosno, Big Box, šta je ovo, dragi moji ljudi, ostaja za kraj, otvara, sve o svemu jedna kartica, dragi moji ljudi, i da, evo ga, Hagi Wagi, kao što možete vidite, fighter, bio bi neka vrsta čudnog hit squeeza koji bi bio leđi broleri, sve o svemu, dragi moji, kao što možete vidite, bio bi prezanimljiv ovaj njegova ikonica kada ga bukalo tako kolektujete i dobijete, dragi moji, tako da, oh my god, bukao, dragi moji, sad ćemo bukao imam možda da ga nađe, da ga selekta, sve svemu, oh my god, bio je gore, dragi moji, da, evo ga, piše lepo, Hagi Wagi Brawl Stars New Brawler, kada učite njega, izgleda ovako, dragi moji, oh my god, bukao, ima neku čudnu pozu, kada je mentalno retaran, ali da, bio bi pričao za njih brawler koji je došao Brawl Stars, dragi moji, oh my god, bukao, sve svemu, vi ozno piš u komentarima, da li volite Hagi Wagi ili ne, i da li biste volili da vidite Hagi Wagi Brawl Starsu ili ne, ako biste želi da ga vidite, ozno pišite, hashtag želim Hagi Wagi Brawl Starsu, ako ne želite pišite hashtag ne želim Hagi Wagi Brawl Starsu, dragi moji ljudi, jer vaše mišljenje mi je ovo važno, tako da, to bi bilo sve za video, uzmite lijepi like, su pogledajte ovaj, ćao!